Ono što ćemo mi danas da radimo jeste ta podela uloga. Tako da, mislim, uključen si u sve radnje. Veruj mi, samo kreni, samo kreni ovdje. Ozbiljno, jako. Ja sam mislila o njegovom društvu da se izdvaja posebno. Pa imamo devojka, roditelji. Od momka ili od devojka? Od momka treba mi roditelji. Tu postoji! Kafan skupio, što oženi, kafan skupio. Ne vidim ništa u svetlosti. Nema da gledaš u svetlosti, ti gledaj, ukrani se zvobno na stranu. Čekaj. Ne toliko. Mama mi nije vidi. Stvarno? Da, požuri, krenula. Ne, ajde još jedan. Uspela sam da se iskradem. Mama me nije videla. Stvarno? Da. Stvarno? Ja sam mislila da mi... Krali. Telefon. Rangile. Čuti. Lepo vi kažete, profesore. Ti siš na rakiju, što imam? Pa može to.